šta je to što vas je motivisalo da na ovakav način dajete primjer i drugima, jer zaista je jako važno da čuvamo ne samo svoju okolinu, već da se deluje i mnogo šire u tom pravcu zaštite životne sredine. Osnovna ideja ovog projekata jeste da svi zajedno učestvujemo u njemu. Znači, želimo da motivišemo druge građane, to nam je osnovni cilj, da motivišemo i druge građane i da radimo naravno na edukaciji ljudi. Ne želimo da nikoga kritikujemo, sadašnja vlast predano radi svoj posao kao i javno komunalno preduzeće, ali to nije dovoljno ako se i mi sami kao građani ne uključimo u ovu akciju. Problem ekologije i zaštite životne sredine, znači, nije problem samo jednog grupe ljudi, ali naše osnovno moto jeste da mi sami motivišemo i ostale da učestvuju u ovoj akciji. Uradili smo mapu divljih deponija koju ćemo uskoro prezentovati i naravno želimo, osnovno je da motivišemo sve građane i da podignemo ekosvest na viši nivo.